Bavim se Riki energijom i volim fotografiju. Majka sam dvoje dece, sve sama, gajim, radim sve živo. To ti je najviše vrlina koja postoji. Mana, pa eto, tako malo sam teška. Zangrizala. Pa volim eto što sam tako zapisala. Pa svađamo se sve normalno, znači posveđam se, ali to je prijateljstvo kad se posveđamo i pomirimo se. Ne volim ono kao one ljude, kao sad posveđamo se i ljuti smo celo život. To su gluposti, sve to život. Treba se svađati s prijateljima, a ne čutati i biti dvoliča. Što volim da čujem savjet, pa moram da ono kako ja mislim. Ne volim da budem u centru pažnje. Moje ambicije su da izvedem decu na pravi put i ništa više. Pa prijatelji nisam ja. Zvezda? Baš, bez nje bi umrla kao. Mnogo mi znači manje. Kakva ljuba. Ne zanima me muška. Niko ne može da mi se svidi u javiću. Volim da mi zanima. Lepo je zbada lepo. Volim kad je neko lepo. Ne volim samo kad se obuku onako prostačku. To mi je baš ružno. Ali volim da vidim lepo devojku. I uvijek kažem svakoj ko je lepo, kažem baš ti je lepo. Što? Pa to je lepo. Nisam, ako misliš da sam posesivna, ljubomorna, ma kako je operisano to. Pa smatram sebe uspešno. Znači, na tom polju majčinstva, to je najbolje što znam da radim. I jedino to i umem da radim u životu, ništa više. Ništa ne bi žrtvovala zbog popularnosti. To me ne zanima. Glavni motiv, pa ušla sam zbog para, šta, zbog dece, to je to. Nemam motiv da postanem zvezda i to... Jedina i Stanto Jasniković, šta je, kojim sportom ima? Pričat ću, pa vidiš kako će biti, ne znam. Zavisi kako se oni budu ponašali, ne znam. Ne mogu da slušam ono kad se deru tamo, svađaju. Jedina iskrena. Te uvrede ne podnosim. Znači, okej, svađamo se, nema problema, ajde. Svađaš se iz kuće tom, razumeš kad imaš u kući, ali ne možeš da vređaš nikoga, to ne mogu podnesiti. Od učesnika u realitiju očekujem budu svi okej.